Prvo da vam se zahvalim što ste pristali da date intervju za Objektiv zajedno. I prvo pitanje koje sam htjela da pitam i Kristinu i tebe, kako se osjećate sada kada ste oboje izašli iz zadruge, kakvi su utisci? Pa, slobodno. Tako bi nas slobodno se osjećamo. Veća intima, diskretnost, zajedno smo našli neki zajednički jezik, ono, u spoljašnjem svetu, eto, zajedno smo sad. Ja nikad bolje. Nikad bolje. Zamerali su ti mnogi što si pri njenom izlasku komentarisao neke stvari. Da li si možda ipak trebao da sačekaš da ostanete sami i da joj to kažeš u četiri zida? Naravno, ali je potegla novinarka. Ja nikad ne lažem ni novinare, ni bilo koga. I onda kad me pitala, ja sam rekao, samo ćemo raspraviti to što me lagala. Ona me pitala u stvari, generalno, šta je samo još problem da biste vi ono definitivno ne ozvaničili vezu, nego stavili neki pečat na nas dvoje. Ja sam rekao da mi polože račune što me je lagala onda kad je trebala da mi kaže istinu. Samo tada je trebala. Pa ona me pita šta bi bilo kad sam bio sam. Ja kažem pa ne bi bio s njom. Da, da. To i ona sada zna da ne bi bio s njom, da sam znao istinu iz prve ruke. A pošto sam se zaljubio u nju, sada ja, kad znam istinu, ja ne znam šta, ja ne mogu sad protiv svoje, sad moram da izbacim emociju, pa ovo, ko što ona ne može izbaciti prošlost, ja ne mogu da izbacim emociju. I ono kao Isa smo super, kao. Ja trpim ovo, ona trpi mene i tako, kruh. Trpite se međusobno. Dobro. A da li postoji nešto što ste uradili u realitiju da se kajete nečega, da biste nešto promenili, da možete da vratite vreme? Ajde ti, Kristina, prva. Pa, ajde, da kažem, ne bismo bili toliko eksplicitni zapravo. Ali mi je to, ja u principu, ja sam rekla, ja kad uradim nešto u životu, ako pogrešim, onda idem do kraja. Tako da, juče na baš neki novinar. Nažalost, kao i ja. Juče me pita neki novinar, kao, ako mogu sam pitati, na kom mestu i manje niste bili? Ja rekao, radim. Kažu, kako vas zovu K2? Kreten 2 na kvadrat, ili dva kretena, to je naša oznaka, ne Kristijan i Kristina. Iskreno, ne mogu da lažem da se kajem sad, ne znam, zato što sam ušla u odnos sa njim, zato što... Svideo, mislim, ono... Mi se svideo, zavoljela sam to, tako da ne znam. Da, a da li ima nešto na čemu ti roditelji zameraju? Pa, ovo što sam pomenula, onda prvenstveno ono moje ponašanje od početka, Filip Car i Čorba, to ona katastrofa, to i sama sebi najviše negde zameram i za to sam najviše kajem, jer to sam kao zaboravila da kažem, što se tiče nas dvoje, ovo drugo, a u ovom je bilo ono katastrofa i to mi zameraju u principu najviše. Dobro. A što se desilo kada ste zajedno napustili Šimanovce? Kristijan nam je zvanično rekao da ste otišli u Novi Sad, to je bila najava. Da li je to tako bilo? Da li ste otišli kod tvojih roditelja? Šta se dešavalo? Pa ajde, bili smo kod njenih roditelja, samo se javili, ona se pozdravila i onda smo otišli na jedno mesto prelepo, da budemo sami, totalno sami. Proveli noć, malo smo onako čangrizali, a posle ono bilo sve kako treba do sada. Dobro, znači vas dvoje ste zvanično zajedno? Tako je. Znači u vezi ste? Jesu. Dobro. Da razjasnimo jednom. Da razjasnimo. Mi smo zajedno, nikad više. I izađe kao... Kaos. Ja gotovo, meni su lađe potonuli. Mi smo kao, šta ćemo da jedemo, brate? Rekao, okej. Da li možda planirate da uđete u zadrugu 5 zajedno, ako budete dobili ponudu? Pa ili zajedno ili nikako. To ona je donekle rekla, ali ja imam neki poseban dogovor sa samo jednom osobom iz televizije Pink i sa nekim drugim ne razgovaram o mom učešću tamo. Tako da... Mnoge stvari su se izdogađale što mi nisu po volji i onda, ne znam, ja razmišljam. Ako budem za ova 3-4 mjeseca našao
neku drugu ponudu ili se otisnem u ono što sam namerio sa mojim poslom i mojom profesijom nekom, ne verujem da ću da uđem u Zadrugu Petru. Pričali ste o nekom realitiju vašem. Kako tu stoje stvari? Pa ja taj realitiju mogu da uz podršku bilo koje televizije da realizujem za manje od 10 dana. Imam nameru, na primjer, evo da vam opišem kako to izgleda. Svi takmičari, 20 ih je, 10 u jednoj ekipi, 10 u drugoj, treba da su vrhunski spremni ekstremi koji mogu, na primjer, sa jedne destinacije do cilja da pređu na dnevnom nivou do 20 km. To treba da znate, to je negde oko 24 sata, znači par sati odmora i snalaženja u vremenu i prostoru, međuljudski najgori, pod najvećim pritiskom i fizičkim opterećenjima imate međuljudske odnose. A to nisu međuljudski odnosi kao što ste videli u ovim realitima i kao što je u survivalu, nego je, kapirate, vi ste u tenziji, u pritisku i u fizičkoj napregnutosti non stop, idete ka cilju, ne smete da stanete. Tokom toga, inteligencijom, rešavate zadatke koje vam daju vodu, čokoladicu, bilo šta što će vam olakšati taj put. I morate za 10 dana da stignete na destinaciju da osvojite 10.000 evra. To je nešto poput onog realitija, može biti samo jedan. Što? Pa moguće nešto tako slično sam gledao, ali ovo sam ja osmislio. Meni su dve desetke bitne u životu kao u numerologiji i kao brojevi i stalno mi se poklapaju kroz život, a i nešto sam došao na tu ideju da napravim baš tako, da 10 meseci u godini imam svakog meseca 10 dana reality. Po dva tima od 10 i 10.000 evra da se daje nagrada. I da se zove ekstremna desetka. Znači, eto, to je ono. Trebaju mi dronovi, kvadovi, konji, kacige sa najboljim kamerama i treba mi samo televizija ko će da prenosi to. A kad ste pomenuli cifre, koliko ste zaradili od Zadruge? Ja sam zaradio mnogo. Koliko je to mnogo? Da mnogo. Pa mnogo, eto, ajde, kažem ono. Preko 200.000 evra. Preko 200.000, dobro. Evo za kraj samo jedno brzo pitanje. Šta mislite ko će pobediti u Zadruzi? Pa ja navijam za Čorbu, Pabrus do kraja, on mi je tamo bio najveći prijatelj, voleo me i sve to ono. Voleo bi da Stefan Karić ili mala Ljubi Savljevićka pobede. Eto, to su moja tri favorita. Ovo drugo ne vidim ni kao zaslužen za pobedu. A ti, Kristina? Pa ja sam negde, ajde, možda Stefana Karića.